Pozdrav svim gledalcima i slušalcima Target podcasta. Moje ime je Igor Pavlović, a naš današnji gost je košarkaš Nino Čelević. Nina smo danas zvali zato što smatramo da njegovu košarkašku priču i životnu malo ljudi zna, a itekako je zanimljiva i smatramo da treba da je čuje šire narodne mase. Nino, dobrodošao u prvu epizodu prve sezone Target podcasta. Dobroveče, Igore, bolje vas našao i nekako sam uvijek ja taj koji otvara neke sezone, neke podcaste i nadam se da je to da ćete čuti dobru priču. Čast nam je što si naš prvi gost. Kaži mi, ova godina se bliži kraju, kakvi su utisci, kako si je doživeo, preživeo pa, i sve što vidi, ide sa tim? Vjerovatno kao i drugi, mislim godina je stvarno ono da se zaboravi što pre, prvenstveno zbog virusa koji nas je sve zahvatio i stvarno je ono jako teško živjeti sa tim i mislim, ja se žalim generalno, ali pitanje je kako je drugim ljudima. Nadam se da će sve ovo brzo proći, da ćemo se vratiti u normalu, da će se sport vratiti u normalu. Mislim, donekle igra se, liči to nešto, ali bez publike je to stvarno nešto drugo. Jedna svetla tačka u čitavom ovom korona ludilu jesu, što se tebe tiče i tvojeg kluba, brojke koje su nesvakidašnje, MVP si u skoro svim segmentima lige, praktično sigurnim koracima idete ka tituli. Kako gledaš na sve to? Jesi li očekivao baš takve brojke da ćeš imati? Vidi, prvo nisam očekivao da ću ostati u Srbiji, iskreno da ti budem, i nadao sam se da ću naći neku zdravu sredinu u inostranstvu. Probao sam 5 godina u Njemačkoj i hteo sam tamo da ostanem, ali eto, zbog celokupne situacije ostao sam ovdje i došao da pomognem svom bivšem treneru koji me zamolio. Mislim, zbog, kažem ti, celokupne situacije, brojke ko brojke, nekako sam se zainatio da počnem sezonu kako treba i obećao sam sebi, ok, ako si ovdje, ako već nisi na nekom nivou možda na kom bi trebao da budem, da eto budem, ako ništa drugo, MVP ligi, da ekipa sa mnom igra kako igra sada. Da smo očekivali, nismo. Ekipa je mlada i to su momci koji su u procesu razvijanja. Ja tu dođem kao eto najstariji, a gledam sebe dalje kao nekog mladog igrača ili u najboljim godinama, ali eto, guramo, dobro ide, pa ćemo vidjeti. Sa tvojim perfektnim brojkama, na moje iznenađenje, pojavilo se mnoštvo, možda si primetio, negativnih komentara. Da ih sad ne nabrajamo, gdje se osporava sve apsolutno što radiš ove sezone. Kaži mi, kako gledaš na to, pomalo čudno vidi, zaista. Da bi došao do bilo kojih brojki, smatram da je potrebno stvarno si posvećen i da uložiš mnogo truda. Koju god ligu da igraš. Donekle se slažem da možda nije liga za mene gdje pripadam, ali tu sam gdje sam. Pomirio sam se situacijom i ne možeš ti svim ljudima udovoljiš. Da li igrao dobro, da li igrao lošo, uvijek će biti loših komentara. Da sutra odem ne znam gdje, uvijek će biti jedan dan dobro, jedan dan loše i uvijek će biti tih ljudi koji eto prosto sporavaju sve što radiš u životu, a ne samo košarka. I to su ljudi koji su nesrećni sa svojim životom i neka ih ne pričaju. Ok, vratit ćemo se sada za početak ove tvoje životne priče u neku 1997. kada mali šestogodišnji Nino pravi prve košarkaške korake. Kaži mi, kako si i zašto izabrao košarku? Da li možda zbog tog opšteg loženja cele nacije nakon sankcija zlato na Evropskom 95. 97. ili imaš neki drugi razlog? Pa odrastao sam u Sremskoj Mitrovici i u mom kraju su se igrali svi sportovi. Stvarno, košarka se nekako uvijek najviše igrala, što nažalost danas nije primjer. Primetio me je trener koji je posle bio i u reprezentaciji i mlađim selekcijama i u Zvezdi i svude negde, i onda me on povukao. Pratio sam NBA od malih nogu. Uvijek sam voleo to da gledam i negdje to tako spontano krenuo, otišao sam na prvi trening, posle prvog treninga odmah zavoleo i nisam nikad ni planirao da menjam niti bilo šta, da kao to je to, košarka i cepamo. Kaži mi, u kom trenutku si shvatio da je ono košarka tvoj životni poziv i da time želiš da se baviš do kraja života, mislim, da cijela karijera? Rekao bih kada sam se doselio u Beograd sa porodicom i kada sam otišao u Zemun. To je bila generacija, tačno u tom klubu sve generacije su bile jako dobre i jako se dobro radilo sa nama. I negdje sam tu već osjetio, ok, ovo je stvarno nešto što želim da radim dokle god mogu. Pa ako me posluži zdravlje, bože moj, ono, dogurat ću dokle god. Ali tad sam shvatio da je to to.
Ti si u juniorskoj selekciji igrao za Megu koja je Jeste. tada imala izuzetno jak tim, trener je Jeste. bio legenda Žare Vučurović. Jeste, Kaži jeste. mi kako ste sarađivali, kako mišljenje imaš o njemu, kako generalno sad s ove distance gledaš na ceo taj period u Megi? To je bilo, slagaću te, mislim da si imao 16 godina. Sećam se da je bila ponuda od ekipe budućnosti da se preselim u Podgoricu sa porodicom i da odem tamo da živim, da potpišem četvorogodišnji ugovor. Sećam se, bio sam u školi gde mi je zvonio telefon. Tata me zvao da mi kaže za tu ponudu. Ja nisam bio spreman da napuštam Beograd i nisam bio spreman da idem tamo. Da bi se ubrzo pojavila priča sa Megom. Da je Žara bio trener, prvo sam bio član generacije 90. godište, tu sam bio kao mlađi junior, ja sam 91. Te godine sam bio priključen prvom timu, gde je bio trener Aleksandar Kesar, da bi naredne godine bio sam moja generacija 91. kao starting playmaker, gde se jako dobro radilo ko Žara, te Žara je stvarno čovjek koji, prvo fenomenalan čovjek, fenomenalan trener, poznaje košarku jako puno, mnogo igrača je on pronašao, mnogo igrača je stvorio i rad sa njim od 3,5 godine, mi je stvarno, ono, ne mogu kažem samo prijao, sve me naučio što sada generalno znam, sve sam povukao od njega. Ti nakon Megi odlaziš u Mladost iz Zemuna, Jeste. gde si igrao B ligu. Jeste. Kaži mi, kako gledaš na tu sezonu i kako gledaš na B ligu tada, koja je bila izuzetno jaka? Kakvo mišljenje? Da, pa kako ti kažem, prvo nisi imao predstavu šta znači kao klinac da igraš recimo prvu srpsku ili B ligu u tom trenutku. To su bile lige baš za razvoj mladih igrača i bilo je puno starijih igrača. Mi smo te godine imali ekipu, ja mislim da u našoj ekipi niko nije bio ni plaćen. Svi smo igrali nekako tu za džabe, razvijali smo se dok su druge ekipe imali budžete. Mi smo bili prvi te godine i falila nam je utakmica za ulazak u KLS odmah. Sećam se, igrali smo proti Spartaka, ta godina je stvarno bila fenomenalna, ja sam bio možda i najmlađi u ekipi, ne možda, nego sam ubeđen sa još dva igrača. Značilo mi je puno zbog razvoja, da osetim šta je senijorska košarka, da osetim šta znači kad igraš proti starijih. I eto, ostaje taj žal da nismo ušli te odmah prve godine u KLS. Naredne godine sam isto ostao u Mladosti. Te godine sam isto, čini mi se, bio MVP lige Bio si MVP lige, tako je. posle 8-9 kola i onda sam otišao. Kaži mi, kao MVP lige odlaziš u Jagodinu. Jagodina u tom trenutku igra KLS, verovatno primamljiva ponuda u Da. tom smislu lige, ali ti to smatraš najvećom greškom u svojoj karijeri i Da. čini se svima da od tog trenutka kola kreću da idu nizbrdo. Jeste, Kaži mi, jeste. šta se izdešavalo, zašto? Nisam imao predstavu uopšte šta znači da promeniš klub u sred sezone. Bio sam mlad, verovatno to je bilo davno, verovatno u tom trenutku sam želeo se oprobam i tamo, smatrao sam da imam kvalitet. Nisam poslušao mog trenera i dugogodišnjeg prijatelja Slobu Srezovskog da nije vreme da idem i da treba da ostanem sa ekipom, da završim B ligu kao starting playmaker i da se razvijam još više, jer nisam ni slutio, tačnije kasnije sam saznao da sam bio na radaru mnogih klubova većih. Napravio sam grešku, otišao sam tamo, to nije bila sredina za mene, nisam bio ni prihvaćen, promenilo se tri trenera, taj trener koji me je doveo, je otišao jako brzo, mislim posle 2-3 kola, došao je drugi trener koji je otišao posle mesec dana, došao je treći trener, mi smo sezonu završili sa 7 igrača, to je za mene bilo stvarno, ja nisam mogao se snađem tamo. Ja sam jedva čekao da se završi sezona, da idem kući i da vidim šta ću dalje, ali definitivno, definitivno od tog trenutka nekako moja karijera i sve nešto što sam gradio godinama, sve nekako krenulo nizbrdo. Između tog perioda Jagodine i tog povratka u Zemun, čuo sam da se pominjao i Partizan kao moguća Da. destinacija, ali u tom trenutku Ne, je to je bilo, izvini što te prekidam, Partizan je bio 2015. 15. tako je. Ja sam se vratio u mladost kad sam završio s Jagodinom. Da, ti se vraćaš u mladost, kaži mi onda kad smo kod toga, kako gledaš na taj period s obzirom da tada ide i ona povreda Jeste. i... Pa vidi, iskreno, težio sam da se vratim u Zemun, jer nekako to je bio moj klub i nekako sam osetio potrebu i da se izvinim što sam ih nekako ostavio sred sezone i što sam napravio grešku, ali eto, desila se ta povreda gde sam slomio zglob na utakmici i onda je bila pauza od 6 meseci. Baš je bila teška povreda, sva sreća nije bila za operaciju, bio je onako oporavak podugačak, da bih naredne godine otišao u Sremsku Mitrovicu, da, gde sam rođen.
Tu sam krenuo da radim s jednim atletskim trenerom. Drugim, imam mog atletskog trenera. Od celog Beograda ti si išao u Sremsku Jeste, Mitrovicu. od celog Beograda, ja sam išao u Sremsku Mitrovicu, svako jutro sam putovao da bi radio sa njim. I desilo se to da 2015. sam bio vrlo blizu prelaska u Partizan, nažalost to se nije desilo zbog nekih drugih okolnosti, ne bih da pričam sad o tome, ali eto, ostaje neki žal, jer sam stvarno celo leto radio i spremao se pre toga dok sam se oporavio od povrede i svega, baš inako bilo jako, ali eto. Nakon toga nije te bilo na košarkaškoj mapi praktično godinama. Da. Kaži mi, da li si ti razmišljao da odustaneš od košarke ili zapravo, još bolje pitanje, da li si ti odustao od košarke u svojoj glavi i rekao, ok, ovo više da, nije. To kad se desilo, ja sam stvarno imao ozbiljan problem u glavi, jer nekako sam imao osjećaj šta god da radim i koliko god se trudio, koliko god posvetio vremena košarci, nekako nailazio sam uvek na neke probleme sa strane koji su pokušali da me izbaci iz koloseka, i dan danas ne znam zbog čega. Ali eto, te 2015. kada se to nije realizovao, ja sam onako baš pao psihički, jer sam bio ubeđen da će doći od toga, da sam stvarno spremao sam se 8 meseci za to. I rekao sam sebi da baš je bio moment da nisam hteo više da vidim loptu. Eto, iskreno. Nisam hteo više da vidim loptu, čak ne sjećam se da sam pogledao košarkašku utakmicu, ja koji sam stvarno ono, što se tiče košarke 24/7. Što na YouTube-u, što na televiziji, to je bio baš onako paklen trenutak za mene. I za prijatelje, za porodicu, svi su bili u fazonu da li si normalno, ono, posvetio si život, to ja sam rekao ne, to je to, kraj, idem, vjerojatno me čeka nešto drugo u životu i time sam se vodio. Bilo mi je žao, prvih mjeseci i po dva baš nisam mogao dođem sebi. Nakon toga sam onako nekako pokušao da nastavim život dalje, nije bilo to, ali nisam ni slutio da ću se raditi košarci iskreno. Jedan jako bitan faktor u svemu tome jeste što si ti tvoje telo održao u formi kao da si profesionalni sportista, da. Sve vreme bilo, tako da ti si praktično samo tehniku kasnije nadograđao. Šta te sam motivisalo da uopšte ostaneš u treningu? Pa vidi, kada treniraš 15 godina u tom trenutku, ili ti 16, ajde koliko god, svaki dan, dva puta na dan, to je nešto što urođeno je prosto. Meni nije teško da ustanem ni u 5 ujutru, ni u 4, ni dan danas, ako mi kaže da trening u 5, trening je u 5. Nemam problem sa tim i prosto ne bih mogao zamislim sebe bez treninga u nijednom trenutku i da se ja nešto zapustim. Sva sreća, imam genetiku dobru pa mi to nije problem, ali baš ne bih mogao zamislim sebe da ne treniram. Kad smo kod treninga, evo samo da otkrijemo da li je istina da si nakon večeri, kada se slavila Nova godina, gde si bio DJ na žurci, da, otišao na prvi jutarnji odakle trening. To? Šta da ti kažem? Jeste, istina je, drugar je u kafiću, u njegovom kafiću, okupili smo se onako drugari da proslavimo Novu godinu, nije nas bilo puno. I zamolio me da puštam muziku i sećam se, 1. januar, imam ključeve od sale tu u Novom Beogradu, ja sam ustao u 8 i otišao na trening. To je već bila priča kad sam se spremao za Nemačku. Vratio sam se nešto zbog vize i cijela ta frka oko Nove godine, čekao sam vizu i ja sam 8 ujutru. Mislim da sam čak zvao i tatu da mi vraća lopte. Kad smo već spomenuli muziku, moram da te pitam, to je tvoja velika ljubav, kasnije ćemo pričati o tome. Da. Da li ti je prolazilo kroz glavu, rekao si 100 puta da želiš time da se baviš u jednom trenutku profesionalno, da li ti možda prolazilo kroz glavu, ok, završio sam sa košarkom, 100% fokus na muziku sada ide? Jeste, hteo sam da uđem u studio, vidi, kada mi se desio taj prekid sa košarkom, svašta mi je prolazilo kroz glavu. Iskreno, bio sam baš izgubljen i mislim da nisam to bio ja, stvarno, ono, svaki dan neke nove ideje, svaki dan neki novi planovi, ali muzika je uvijek bila tu pored mene i dan danas je tu pored mene i stvarno nemam problem to da kažem, iako sam se uvijek susretao i tu sa predrasudama. Smatram da sam talentovan za to, potičem iz muzičke porodice, mislim da sam to već i rekao jednom. Tako da, bilo je tu više nekog opcija, muzika je bila jedna od, ali da li bih se bavio u tom trenutku, sad ne mogu ti kažem, sad to već. Sa kakvim mišljenjem o našoj košarci odlaziš dalje? Pa bio sam razočaran, mislim stvarno ne mogu da te lažem, bio sam razočaran zato što znam koliko sam vremena posvetio tome. Ljudi koji me znaju, stvarno moji bliski ljudi znaju koliko sam trenirao, koliko sam se davao. Nije mi se vratilo, eto zbog možda jedne ili dve greške.
klinačke greške, jer nimao, eto, možda u tom trenutku nisam poslušao pravi savjet, mislio sam da je to najbolje za mene. Odlazim sa razočarenjem, ali sam znao da negde to u nekom trenutku će neko prepoznati, eto. Ne, baš sam se tome nadao. Odlazim, eto, u Nemačku sa kompletno drugačijim slikom o košarci, o životu, tamo sam sasvim slučajno i otišao, nisam imao uopšte plan da se vratim košarci. I eto, počinje neka nova priča 2006. Rist Vedel 2017. Jeste. 18. ako se ne varam. Jeste. Kaži mi, kako je izgledao taj povratak košarci nakon duge pauze? Ja rekao si da je malo neplanirano se sve izdešavalo. Da, ja sam slučajno otišao, imam rodbinu tamo i otišao sam na odmor. U Hamburgu je osnovan klub pre par godina, Hamburg Towersi. Oni su sad i prvi u BBL-u, ušli su u BBL, jako velika organizacija, nov klub. Ceo grad stoji iza kluba. Morao sam prvo da čekam vizu, nisam ni znao koji je to proces, oni su hteli da me dovedu. I ja sam tu faktički izgubio godinu dana, opet nisam igrao. Trenirao sam sa njima i bio sam u sistemu treninga i svega, ali nisam mogao da igram jer sam čekao vizu kao stranac. I primetio me taj mali klub iz Hamburga, gde je Španac bio trener, Španac je bio i asistent u ACB ligi i on je sasvim slučajno tamo završio i primetio me nakon nekog treninga, pošto su ta dva kluba sarađivala i pitao me kao, eto, da li bi se vratio košarci i da li planiram da igram profesionalno opet, gde sam ja prvo odbio dva puta, bio sam u fazonu, to nije za mene, ne mogu baš toliko da idem, ali onda sam shvatio da moram se vratiti na mapu, košarkašku mapu, jer me nije bilo 2,5 godine. I onda sam pristao i saradnja sa njim je jako pomogla prvo psihički da zavolim košarku opet. Mislim da zavolim, da mi se vrati taj osjećaj treninga, svega, ekipe, utakmice i pristao sam da igram tamo i bilo mi super. Kako si bio prihvaćen u Ristu? Ipak je duga pauza bila između toga. Jeste, fenomenalno. Bio je proces onako dok sam uhvatio ritam sa utakmicama. Tamo ima dosta mladih igrača koji su isto u procesu razvijanja, igraju za njihove mlade reprezentacije, imaju jako talentovanu decu. Koliko god to naši ljudi onako negdje osporavali, danas igraju košarku. I bilo mi je super što si imao njega, jer su nekako Španci slični našem mentalitetu. I prihvatio me i baš mi je dao prostora, dao mi odmah. Eto, da budem lider i tako sam se postavio i stvarno mi je godina bila fenomenalna. Kako bi na kraju dana, što bi se reklo, opisao tu povratničku sezonu košarci? Bilo jako emotivno. Prva utakmica mi je bila baš emotivna. Nisam, iskreno, ja sam to sve otpisao, mislio sam da više nikad neću zaigrati, kao da ono, međutim. Nakon toga ti odlaziš u Leverkusen, to je sezona... To je pre dve sezone bilo, tako? Moja prva, 18-19. Možeš vam reći nešto više o klubu, istoriji, trofejima, s obzirom da ovdje kada kažemo ljudima druga nemačka liga, znači samo prevrnu očima i to je to, a Leverkusen je, ima izuzetne trofeje, izuzetnu istoriju, pa eto, reci nam nešto više kao iskreno, čovjek koji igra. Iskreno, meni je stigla ponuda od njih, jer ja sam u Hamburgu, u tom klubu gdje sam bio, imao stvarno fenomenalnu sezonu i negdje sam sebe već vidio u BBL ligi. Ali to ne ide tako lako, pogotovo kad si stranac. Bilo mi je fascinantno zato što uglavnom nemački treneri dovode crnce. Jako je malo Evropljana u BBL-u. Mislim, ko prati košarku može da vidi da na poziciji playmakera, mislim da nema ni jedan. Bio je Niko Zizis, mislim da i dalje, ako nije otišao, nisam siguran, u Bambergu. Jedini Evropljani playmaker, sve su crnci. I sve su Amerikanci, oni furaju taj stil, njima je NBA i sve. Retko ko da iskreno prati Euroligu, prati se naravno Alba i Bayer, ali svi su samo NBA, od igrača do trenera. Gde mi je stigao poziv Leverkusena, ja sam odbio prvu ponudu, gde bi nakon 7 dana opet zazvonio telefon i opet stigla ponuda i gde sam popričao sa tadašnjim mojim agentom, gde mi on objasnio u stvari šta je Leverkusen. To je klub sa najviše trofeja u Nemačkoj. Oni su igrali Euroligu u velikom periodu i to je klub koji zavisi od, svi znamo šta je Bayer, mislim, veliki sponsor i fudbalskog kluba i to je klub koji ima najviše trofeja, mislim da ih je Alba stigla. No, uz Albu dva najtrofejnija tim. Da, mislim da imaju 14 ili 15 titula, ne znam koliko kupova. Imao sam sreći da mi je trener u Leverkusenu bio čovjek koji je bio kapitan reprezentacije Nemačke. Čovjek koji ima odigranih, najviše odigranih utakmica u reprezentaciji Nemačke, više od Dirka Nowitzkog. Čovjek koji je stvarno legenda u Nemačkoj i onda kad mi je stigao poziv od njega i kad mi je agent objasnio ko je on, jer ja stvarno nikada tad nisam čuo za njega. Čovjek igra u Real Madridu, mislim da čak igra sa Đorđevićem, kad je Đorđević bio playmaker.
Igrao je Euroligu sa Leverkusenom, igrao je Euroligu sa Kelnom, Saša Obradović mu je bio trener, ili čak i saigrač, slagaću te. Tako da, to onda, stvarno, rekao sam sebi, ok, ovo je možda neki drugi stepenik, gde idem u klub koji je stvarno organizovan, gde znaš, dolaziš u klub koji je najtrofejniji u Nemačkoj. A ne igraju BBL već 10 godina zbog finansija. Skraćen im je budžet i niko ih još nije stigao po titulama. Mislim da je Alba, pošto je Alba uzela prošle godine titulu u toku korone, mislim da su sad izjednačeni. Kaži mi, kakvi su uslovi za rad u drugoj nemačkoj ligi? Evo, ako možeš, iako glupo zvuči pitanje, uporedi ih sa uslovima u KLS-u koji je ovde i više nego izvikan, po mom mišljenju, Pa kada su ta poređenja. ne može da se poredi, iskreno. Mislim, nije, i ja sam stvarno, mislim, ja sam neko ko potiče iz Srbije, ali ne može da se poredi. Tamo se ne trenira u hladnim halama, ono, kada čekaš da ti upale svetlo, recimo u hali. Nema toga, stvarno, uslovi su fenomenalni. Cela organizacija, kad putuješ, ideš dan ranije na utakmicu, normalno, ako su dalje putovanje, imaš svoj autobus. Doživeo sam to, recimo, da su se navijači prvi put vratili na košarkašku utakmicu nakon 12 godina. I taj osjećaj mi je bio onako baš, kad smo igrali finale prve godine, arena je bila rasprodata prvi put nakon 2009. godine poslednjeg finala sa Albom u BBL. Od tada arena nikad nije bila rasprodata. Znači ulazim na utakmicu, 2 sata ranije se zagrevam, hala prepuna. Prepuna, dočekana sa bakljama, imaju veliku grupu navijača ili fudbalera igraju Ligu šampiona i to je onako momenat koji je baš za pamćenje. Tu osvajaš titulu sa Leverkusenom, ali ipak si odlučio da odeš. Pa sad, kaži nam, da li si imao ti ponudu da ostaneš? Ne, to je bila prva godina titula. Ja sam ostao još jednu godinu kod njih. Ja sam 2 godine bio tamo. Ostao. Nakon druge sezone. Prva sezona je bila titula, ja sam ostao još jednu godinu. Da, nakon druge sezone ti si Da, to je otišao, da li sada, si imao da. ponudu tada da Pa ostaneš? iskreno negde sam pričao sam i sa trenerom, pričao sam i sa agentom. Korona ih je onako baš zadesila. Celu Nemačku i mnogo su im budžeti skraćeni i sve i nije se ni znalo šta će biti tamo sa košarkom generalno. Oni su sad skoro počeli ligu, vidim da igraju neke 2 grupe. Pričao sam, ali nekako sam imao osjećaj da mi vreme da idem dalje. Zato što dao sam im sve što imam. Ostao sam tamo stvarno dubok trag, to mogu onako ponosno da kažem. Za sve one koji misle da si imao samo epizodnu ulogu, evo, reci u kameru da tvoj billboard stoji u centru grada, Jeste, tako da... jeste, jeste, stvarno su me zavolili tamo. Pritom oni jako cene kad stranac ostane 2 godine. Jer uglavnom, svuda u Evropi, znaš da Amerikanci se menjaju non stop, stranci dolaze, odlaze. Meni kad su ponudili drugu godinu za redom ugovor, to je stvarno onako bilo za poštovanje, zato što ne možeš to često da vidiš. Jako su me zavolali navijači, to mi onako baš značilo. Puno su mi i pisali, kao da li ćeš ostati, šta se dešava, vratio si košarku u ovaj grad. I to ti onako baš negde znači. A billboard stoji, da, u centru grada. Na koliko, Mislim, 4 ili 4 8 godina? godine će 4 biti godine, billboard, zapiš. da. 4 godine, baš mi se, skoro me zvao prijatelj iz Leverkusena, prolazio je u gradu i sliku mi je da mi pokaže da i dalje tu, ne mrda. Tako da sam stvarno ponosan na to, mislim, nije mala stvar da ti kao stranac odeš u klub koji je najtrofejniji u Nemačkoj, iako ne igra BBL, i dobiješ eto svoj billboard onako koji stoji na bioskopu, na sred bioskopa onako, u centru grada. Kaži mi, nakon te dve vrhunske sezone u Leverkusenu, da li ti je možda prolazilo kroz glavu čoveče, ovde sam heroj za sve građane, a za mene nije bilo mesta ni u ABA ligi. Da. Šta ti je prošlo kroz glavu u tom trenutku? Jesi se zapitao to? Pa Bar nek. jesam. Prvo, nekako sam sebe uvek video u inostranstvu. Sa nekim mojim onako načinom razmišljenja i svime što se vodim, vidim sebe na zapadu. Prolazim mi kroz glavu, kako nije, mislim, da nemaš mesta u svojoj zemlji da igraš, a negde drugde te cene više, onako negde boli. Zbog čega je to stvarno, ne znam, niti želim da ulazim u detalje. Kažem ti, i sami dolazi baš puno pitanja, čak mi moji saigrači koji su mlađi pitaju, čekaj čoveče, kako je moguće da igraš? Mislim, okej, jeste naša B liga ovde, ali treba napraviti te brojke, mislim, nije to samo iziđeš na teren i kao eto daš 30 ili 25 ili imaš 15 asistencija. Tvoj cilj je verovatno bio da ostaneš u inostranstvu. Jeste. Ali dešava se korona. Koji Jeste. su prvi problemi sa kojima se susrećeš? Pa napravio sam
Imao sam dve ponude koje sam odbio u startu jer mislio sam da će doći nešto bolje. Iskreno nisam se nadao da će uliko traje korona. Nadao sam se da će negde u avgustu, septembru biti dosta bolje jer nisam teo nešto brzoplato da donosim odluku gde ću, šta ću. Teo sam da sačekam pravu priliku, nažalost nije došla. I da ne bih sedeo u kući kao većina nekih mojih kolega koji nisu prihvatili, rešio sam eto da igram tu, da bi bio u ritmu, da bi danas sutra imao sezonu u nogama. Nije isto kad si sa ekipom ili kad treniraš individualno. Tako da mislim da nisam napravio grešku, a što se tiče korone, stvarno nas je pogodila sve. Šta će biti, kako će biti, gde ću, stvarno ne znam. Ti se vraćaš u Borac, koliko sam razumio, da pomogneš treneru koji je i tvoj prijatelj, dobar. Jeste. I sad, tvoje očekivanja verovatno nisu bila da ćete juriti titulu i da ćeš imati takve brojke. Da. Kako vidi, gledaš na to sada i kako si na to gledao kada si dolazio sve? Ja sam i njega odbio dva puta, rekao sam mu slobo, stvarno ne mogu dođe, mislim, ne mogu da igram ovde, nije mi nekako primamljivo, ali mi smo stvarno jako dobri i negde sam odužan za ono što sam uradio pre 8 godina, što sam otišao onako iz kluba i otišao u Jagodinu. I ovog puta sam ga poslušao jer mi je rekao, vidi, ne znaš koliko će trajati sve ovo sa koronom i stvarno je onako kritična situacija. Mnogo je dobrih igrača bez posla. Bolje dođi, igraj ovde, da budeš u ritmu, da mi pomogneš, da imaš brojke, da vodiš ovaj tim. Ja sam onako razmislio i, kako ti kažem, nekako sam spustio, poznati navoda, komplekse. Ako mogu tako da kažem, rekao, okej, poslušat ću te i mislim da stvarno nisam napravio grešku. Stvarno nisam, mislim da nisam napravio grešku, mislim da sam radio pravu stvar. Brojke dolaze iz dobrog treninga, iz samopouzdanja. Ako ima ljudi koji stvarno misle, verovatno da, eto, to je tako smešna liga, pa tako dođeš i, kao što sam ti rekao, i ubaciš 30 ili imaš double-double sa 14 asistencija, ali nije tako. Teško mi je, naravno, mislim, kad je odbrana fokusirana na tebe i kada moraš nekad izmišljaš poene, ali dobro. Imam dobre saigrače, dobro guramo i to je to. Jel budeš u fazonu, evo ti majstore lopta, idi u tu drugu ligu i daj 30 poena i 20 asistencije, napravi triple double. Jest, pa i dovuška, svake sam poruke dobio. Dobio sam stvarno poruke, to su kriminalno što ljudi pišu. Ono. Mislim, kapiram da su to i mlađi. Da su to mlađi klinci koji možda i ne prate toliko, ali nikad se nisam bavio time. Stvarno, nikad nisam odgovarao na poruke, niti me to zanima. Negde me samo motiviše. Lažem, jesam jedan komentar. Mislim da je Dnevna doza košarke izbacila, da sam u formi tamo vamo i gde mi je stigao komentar. Slušaj, stigao mi je komentar. Kao nemoj da se ložiš tamo vamo, ja sam rekao gde igraš. On mi je govorio gde igram i onda sam rekao da tebi će bude 35 sledeće utakmice. Tako je bilo. I bilo je. I bilo je, da. Kaže mi, kakvi su ti sad planovi za dalje? Možda opet inostranstvo, kada se situacija stabilizuje? Vidi, stvarno ne mogu planirati. Šta god sam planirao u životu, nekako sam uvijek promašio. Neću planiram ništa, okej mi je ovde sada. Hoću da pokušam da uradim što više stvari s ovom ekipom, da im pomognem. Pa ako se otvori nešto zanimljivo što bih stvarno prihvatio i što smatram da treba da idem, otići ću, ali da li će se to desiti, kad će se desiti, koliko će sve ovo trajati, stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Sada ćemo se prebaciti i na tvoju drugu veliku ljubav, to je muzika. Ti si iz muzičke porodice. Yes. I od uvek si htio da se baviš muzikom i baviš se muzikom. Pre svega, sada da objasnimo ljudima, ti nisi DJ koji radi svako veče. Znači, ti radiš a to meni fascinira, nekoliko... Koliko se vodi polemika o tome, kao da, ja ne znam, ono, to je obično, mislim, hobi, neko voli da peca. Neko voli da ne znam šta radi. Mene to smiruje i to me donekle ispunjava, ne donekle, stvarno me ispunjava, u slobodno vreme stvarno pratim muziku jako puno. Čak i kada sam u inostranstvu, između treninga, sedim, pratim, to je moja stvarno velika ljubav. I to me stvarno nervira što se toliko vodi polemika o tome i što ljudi to stvarno komentarišu previše. To je prosto hobi koji me ispunjava i eto, ako se jednog dana budem bavio produkcijom ili nečim, da li ću nastaviti, ne znam. Ali eto, smatram da kao sportista ne treba samo da pratim košarku i samo time da se bavim, nego volim da sam na više frontova, onako. Kako gledaš na te osude u Srbiji, pošto su kod nas posebno istaknute, da li ovde uopšte je moguće
živeti normalno kao osoba koja je talentovana za više poslova koji su opet javni. Vidi, živimo stvarno u zemlji gdje su predrasude svaki dan. I ako bih se stvarno vodio time kroz život, vjerovatno ne bi ni košarku igrao. Vjerovatno ne bi disao. Znaš, ono, kako ljudi gledaju na to. Nisam jedini, imam i dosta prijatelja koji su onako svestrani i nailaze na svakakve komentare. Ne znam zbog čega je to, mislim da možda zaostajemo. Veliki broj ljudi ja stvarno zaostaje za svetom i moram, nažalost, tako da kažem, jer po meni je to stvarno onako velika budalaština, mislim. Kaži mi, kako se u inostranstvu gleda na to? Da li su oni u fazonu, ako pošteno odrađuješ svoj posao, znači igraš košarku, da, radi privatno šta god hoćeš, nas u klubu to ne zanima, javnost to ne zanima, ili su kao mi? Pa mislim, radi što hoćeš, moraš, uvijek imaš pravilnik ponašanja, ne smiješ da praviš sad, ne znam, neke stvari koje ne priliči sportisti, ali definitivno ih ne zanima šta ću ja da pratim u svoje slobodno vreme, sve dok to ne narušava ugled kluba i ugled ekipe. Mislim, to je tvoja privatna stvar, nema nikakve veze da li ćeš ti da pratiš muziku, da li ćeš ti u svoje slobodno vreme da puštaš muziku, sve dok ti obavljaš, istina je, sve dok obavljaš svoj posao na profesionalan način, ne kasniš, uvijek si tačan, igraš dobro, ponašaš se kako treba. Mislim, njima je to donekle onda i zanimljivo. Primera radi Bobby Marjanović. Dakle, Bobby, da. Njima je u Americi super kad on i igra i snima filmove, dok kod nas kažu haha, Bobby maskota. Vidi, to je Amerika. I Amerika je, ja mislim, jedno, pa da se, ajde, da se ne znam, jedno 20 godina ispred nas u svemu. I to je stvarno ponižavajuće što neki ljudi tako gledaju na to. To je stvarno veliki uspjeh da ti kao sportista, pa i Dennis Rodman je smirao filmove. Da. Tako, pa koliko je uzeo titula sa Chicagom? I uvijek je bio nešto drugačiji od drugih i tamo i mamo, ali čovjek je uzimao titule. I Jordan ga je uvijek voleo i uvijek je brinuo da li će on doći na trening, zna koliko mu je značio. Što se tiče Bobija, čovjek je sam po sebi nekako upadljiv, previše, znaš ono, Bobby Marjanović, ne možeš da ga ne primetiš. Ljudi iz Hollywooda su primetili da on možda može to da odradi. Ja stvarno ne razumijem čemu problem da ti glumiš u filmu, mislim, nije čovjek napravio nikakav skandal, ne bavi se ničim što ugrožava njegovu karijeru, njegovu porodicu ili ne znam šta. Ali, opet kažem, mi smo narod koji živi od toga da, eto, samo pljujemo druge, pljujemo i Novaka Đokovića, pljujemo i ne znam koga sve. Tako da, ja mislim da Bob je pametan momak, poznajemo se lično, ja mislim da njega to ne zanima. Niti treba da je, pa pljuju su, Nikolu Jokiću su pljuvali. Mislim, šta pričamo dalje? Za konje. Za konje, za sve, burek, kako iz mladosti, pa mislim, za Coca-Cola. Čovjek je postao ozbiljno ime u NBA-u i on je trenutno najjači igrač franšize i onda se nađe neko iza telefona da napiše komentar o Nikoli Jokiću. Mislim, znaš, ček, stani. Kako možeš to da uradiš? Kako ti nije sramota da uradiš to? Pre svega. Mislim, pre svega treba te bude sramota. Znaš, i onda tako, eto, on odigra neku lošiju utakmicu, eto, on zbog ovoga, eto, no, čovjek igra finale, mislim, konferencije sa svojom ekipom, gdje nemaju ni da kažu superstar, ali tako? Izuzet njega. Eto, on je sve postao, stvarno je postao superstar i on je stvarno ozbiljan košarkaš i ozbiljan IQ. Mislim da je čak i Deki Milović komentarisao to. Jeste sam. Vezano za Bobija, da li je bio Balkan Info, ali tako? I Balkan Info i Meridian. I Meridian, izvini, da je on komentarisao, mislim, kakve veze imaš što ljudi, mislim, imaš hobi, normalno da imaš hobi. Tako isto i za mene, samo što to je to neki drugi nivo tamo. To kod nas malo drugačije gledaju, nažalost, i mislim da se to nikad neće promijeniti. Kaži mi za kraj razgovora ovog muzičkog dela, kakvi su planovi za budućnost što se tiče muzike? Imaš pa, li ih? Nema planova, eto, kad je bila korona, svirao sam klavir malo, pošto mi je nedostajalo, nisam jako dugo seo za klavir. Pa sam eto malo seo da se prisjetim. Nema planova, mislim, opet kažem, ne znam gdje će mi budućnost odvesti. Volio bi da ostanem u košarci što duže, što kao igrač, što možda postati kao trener. Pratim je konstantno, non stop sam upućen u dešavanja u košarkaškom svetu. Što se tiče muzike, to je tu pa je tu, mislim, to je, kažem, opet kažem, hobi i uvijek bih volio da budem prisutan tu. Vraćamo se sada košarci, kaži mi, kako ti ona izgleda u doba korone? Nastavila se, da. Prekinuta je sezona u martu, da. U aprilu, evo, nastavlja se bez navijača, kako ti sve to izgleda? Pa, nije lepo za gledati. Iskreno, mislim, baš vidi se da fali, ova je sezona čisto da se odradi, tako mi deluje.
Vidiš koliko iznenađenja ima i u Euroligi, mislim, faktički nemaš prednost domaćeg terena, jer nemaš ni navijača, nemaš... Dobro, Žalgiris, ajde, Žalgiris je napunio arenu. Oni su stvarno Evo sad fanatici. je CSKA počeo da I pušta CSKA je pomalo. počeo da pušta, da. Dobro, ljudi se kapirani pridržavaju mere i svega, mislim, ako to je, znaš da su ljudi malo tamo, svestrani, da drugačije gledaju na to, ali definitivno da fali publika i nije to to. Nije to to, ali, zanima me šta će da bude s Evroligom ove godine. Baš me zanima. Rekao si da pratiš sve lige, pa Da. počet ćemo sa ABA ligom. Kaži Da. mi, iz sezone u sezonu, da li misliš da kvalitet lige opada ili raste, s obzirom da pratiš jako dugo, Da. kako gledaš Pa, na to? moram paziti šta ću kažem. Šalim se. Nije, previše stranaca. Ove godine stvarno previše stranaca, to je neko moje onako mišljenje, da se neko ne uvredi. Bilo je, sećam se Partizan kada je onako harao sa Duletom, ja mislim da je Dule imao samo dva stranca u ekipi. To je obično bila četvorka, petica i playmaker. Roberts I i Mekele. U Mekele tom pre trenutku, toga posle toga, ne znam, bio Curtis Jarrell sa, ne znam, sa Gislom. Isilo, Gislo. Tako je. Sada je to već previše, mislim da se negde gubi naš identitet, mislim da dosta fali naših igrača, baš fali. Sem Mege, eto, koja stvarno forsira, Petru, kako igra Kako ti mali. se čini Mega? Očekuješ li pad u njihovoj igri u jednom trenutku sad ili misliš da će održati ovaj neki tempo? Pa vidi, mislim da su to su mladi momci koji mogu da treniraju ceo dan, koji su prespremni, koji igraju na energiju, tamo se zna ko šta radi, tamo je sve isplanirano. Petrušev i Simonović su Strašno. oduševili mnoge. Ma, Petrušev je strašan igrač, stvarno. Ono Ceniš je, da će da ode u NBA? da, ima strašno telo, razume, pre svega razume košarku. Nije ono samo imam telo, ne, on razume košarku i mislim da će napraviti ozbiljno, ako ga posluži zdravlje, što mu stvarno želim, mislim da će napraviti ozbiljnu karijeru. Imaš li nekog istaknutog favorita za osvajanje ove sezone? Ipak je korona godina i nema navijača, Da. tako da malo je Pa evo specifično pitanje. iznenađenje, pre neki dan Budućnost dobila Zvezdu u Beogradu. Ok, to je jedna utakmica. Zvezda definitivno ima najjači tim na papiru. Drago mi je da se moj Partizan vraća u neku normalu sa novim trenerom. Imali su taj neki težak period. Mislim da će ih novi trener onako baš vratiti tamo gde Deluje pripada. da ima taj neki kod Duška Vujoševića po pitanju treninga, a Pa i bio ipa, mu i on je asistent ozbiljan CSKA. profesionalac, da, on je u Sloveniji, mislim, dugoravni Slovenac, tamo. Da, u Da. Olimpiji, Olimpiji, mislim da kasnije mu čak i CSKA, bio, Banvit, je mu bio Monako. pomoćni trener. U U CSKA CSKA, jeste, pa tako da, je. ne, mislim, to se odmah vidi. Čovjek je došao prvu utakmicu i odmah si osetio drugu energiju kroz televizor, samo što gledaš, razumeš, nisi ni na utakmice, već si osetio. Biće onako baš zanimljivo, uvek je tu i Mornar onako i Senke. Imaju dobru ekipu i znaš da tamo jako teško igrati uvek i Definitivno. evo i Partizan je izgubio tamo. Jeste. Ali onako neko igraju, kako ti kažem, ili igraju vrhunski ili igraju slabo. Tako da mogu da budu ozbiljan problem i naravno Budućnost, mislim, nema tu uopšte ni uopšte pitanje da Budućnost neće biti tu, mislim da će biti u četiri, mislim da će napraviti ozbiljne probleme i drugima. Ali kad dođe playoff, znaš kako to ti ono, treba dobiješ nekog tri puta. Kaži mi, sad ćemo da pređemo malo na Euroligu. Koga vidiš na Final Four ove godine, s obzirom da je bilo mnogo iznenađenja? Na samom početku, jer Teško. prazne su Da, pa ako tribine i... sad gledamo odavde, mislim to je definitivno, ako ćemo gledamo Bayern kako igra, baš bih volio da ih vidim, zaslužuju. Naravno Barcelona, mislim da će tu biti CSKA i Real Madrid. To je neke moje prognoze, onako mislim da on... Efes, izvini, njih sam zaboravio. Biće borba između Efesa, CSKA i ako Bayern nastavi ovom ritmom, svakim čas kako igraju. Napravit ćemo sada malu pauzu pa nastavljamo sa Važi, Euroligom. važi. Evo je. Pravi košarkaški Ovi, studio. da. Pravi košarkaški studio. Nastavljamo sa Euroligom. Kaži mi, nakon što smo istakli favorite za Final Four, ko su igrači koji ti zapadaju za oko ove sezone, koji se ističu kao najbolji igrač, igrači, možeš li da ih navedeš? Pa, mislim, svi koji prate košarku i Euroligu poslednje 2-3 godine, od kako se Mirotić vratio u Barcelonu, mislim da je on stvarno onako velika klasa. Mike James, dečko kojega mislim da je nemoguće čuvati, njega i Larkina. Mislim, to su onako dva beka koja... Mada i, Bože pomozi mi, iz Makabija. Scotty Wilbekin. Da, Scottie Wilbekin, eto, njih trojica su mi onako baš kao bekovi
Sviđa mi se momak iz Žalgirisa, mladi ovaj, ne znam mu tačno ime. Mislim da je Pregonis? Mislim da je godine debito u Euroligi, jel tako? Ako se ne varam. Ne znam na koga misliš, tačno, ali nije ni bitno. U suštini Žalgiris ima stvarno dva, tri onako dobro mlada igrača, ali ova trojica su, eto, na vrhu. Kaži mi, prokomentarisat ćemo sad Zvezdu. Što se njih tiče, deluje da taj start u Euroligi nije onakav kako su ga navijači očekivali. Da. Kako gledaš na sastav, na dolazak Saša Obradovića za trenera? Misliš li da mogu da se izvuku iz trenutne krize i napadnu to poslom za koji smatram da imaju tim? Mislim, prvenstveno ti dovedeš takvog trenera, to je stvarno ozbiljan potez. Drugo, mislim da su imali jako težak raspored. Pogotovo s ovim nekim odlaganjem utakmice zbog korone, gde ih je posle to sve stiglo, ne zbog njih, nego zbog drugih ekipa. Imaju težak raspored u Euroligi, dobili su neke velike utakmice, recimo CSKA, evo sad su izgubili od Olimpijakosa, nažalost. Ovaj, ali svašta će tu da bude, mislim. Teško je takmičenje, plus ABA liga, gde oni stvarno, mislim, imaju pritisak da osvoje to, što bi trebalo. Ovaj, tako da, eto, imaju širok roster, vidim da Ročesti više nije član Zvezde. Da. Šuška se da će LBC možda popuniti to mesto. Da, pa ne znam, mislim, u suštini ozbiljna su ekipa. Ozbiljna su ekipa, nisam tamo, nisam u slučajnici, ne znam šta se dešava, zbog čega gube neke utakmice, ali da imaju ozbiljnu ekipu, imaju. Definitivno. Kaži mi sada, što se Euroliga tiče, koja ti se više sviđa, era s početka 2000-ih, pa da kažemo negde do 2010-te, ili ova sada novija, da kažemo, zatvorena Euroliga koja je krenula sa 16 timova? Definitivno prvo. Zašto? Pa mislim da je bilo lepše za gledanje. Mislim da je bilo mnogo, kako ti kažem, negde neizvesnije. Imao si i Montebaski Sijenu, imao si i tada Partizan, gde niko nije htio dođe u Pionir da igra, a Partizan je faktički igrao s domaćim igračima. Znači, stranci su počeli dolaze, jedan, dvojica u Vrglavi, to je to. A to je Haus. Frederik Haus, tako je, bio Kamings, Palacio, pa onda ide Plazme. Ali ja sam veliki fan starije Euroligije, mislim da su utakmice bile mnogo, mnogo, mnogo kvalitetnije i lepše za gledanje i mislim da je nekako, sad globalno rečeno, ili celokupna slika te Euroligije mnogo bolja. Imaš li možda neku omiljenu ekipu ikada, ako mogu tako da se izrazim, dakle, od kad pratiš košarku do sad, da, koja je igrao u Euroligi? Igrala ili igra u Euroligi? Ne računao Partizan. Ne računao. Pošto sam, eto, navijač Partizana, ne računao Partizan, rekao bih... Rekao bih prvo Makabi, sa Šarasom i sa, pomozi mi... Era kada su vezali, mislim, tri titule za redom, tako je, početka. Tako je, i nakon toga, naravno, Panathinaikos. Sa Diamantidisom, Jasekivičiusom, Sane Bićirović, Mike Batist. To je bila milina za gledati. Neverovatna ekipa. Stvarno neverovatna ekipa, i sa Željkom na čelu ekipe. To je stvarno bilo fenomenalno. Kaži mi, imaš li nekog igrača koji ti je omiljen, i ako opet uzmemo taj period od kako pratiš košarku na evropskom području? Jasekivičius, Diamantidis, ali Jasekivičius mi uvijek bio onako... Zašto Šaras? Pa zašto je bio strašan, on je bio toliko bio hladan, toliko razume košarku, što pokazuje sad kao trener. Uvijek pravovremeni pas, nevjerovatne asistencije, nevjerovatan pregled igre, nevjerovatan lider, nema šta nije osvojio. A opet s druge strane, znam, čitao sam koliko je teško bilo raditi sa njim, koliko je bio ovako problematičan malo za ekipu, i to mi se onako negde sviđalo, zato što je bio svoj i što je pokazivao to na terenu. I naravno Diamantidis, velika legenda Evrolige, mislim da bi ono, nema šta pričati o čoveku koji je legenda takvog kluba i koji je osvojio sve što može se osvoji. Pomenuli smo sad Šarasa, da. Kakva očekivanja imaš od njega kao trenera, s obzirom da čini mi se da je on jedini trener koji ima taj kod Željka Obradovića, rođenog pobednika. Napravio čudo sa Žalgirisom, otišao na Final Four, verovatno će osvojiti ove sezone sa Barcelonom, verovatno. Da. Kakva su očekivanja kroz karijeru? Pa, vidi, meni ošte ne iznenađuje to što on radi. Mislim, to je čovjek koji je posvećen košarci, ja koliko znam iz priča i ono što sam pročitao, da čovjek živi bukvalno košarku. Ima jedna informacija gde su pitali Željka, ja mislim, u nekom intervju, pošto ja tako čitam
razne neke stranice. Toliko o tome da Nino ne prati košarku i da se da, bavi. Ovaj, ali kažu, kao pitali su ga za Barza Šarasa, da je on rekao, to je čovjek koji ne može nikom treningu da pobedi. Znači, koju god ekipu da mu daš, on dobija. Mislim, to je ono, eto, sam dokaz zaista, nevjerovatno. Koliko on razume košarku i koliko on, kao trener, mislim da će biti definitivno na vrhu i već sad pokazuje koliko je talentovan za to, kakav on autoritet ima, koliko ga svi slušaju, a s druge strane koliko ga se plaše, koliko ga poštuju i sam pristup njegov prema igračima, tako da mislim da će biti prvak Evrope sigurno. Prelazimo sad na Eurocup. Kaži mi malo identično pitanje kao za ABA ligu. Od kad je FIBA Liga šampiona umešala svoje prste, mnogo timova je otišlo tamo. Da li misliš da je kvalitet Eurocupa počeo ozbiljno da gubi na kvalitetu, kako godine prolazi? Pa mislim da nije praćen, da nije praćen koliko bi praćen ranije. Darušafaka više ne igra do kupa, ako se ne varam. Darušafaka, Ritas. Ritas, tako, Ritas je, mislim, veliko ime košarkaško, ljudi su igrali Euroligu godinama i Litvanci žive za košarku i to je stvarno, kako ti kažem, mislim, greška, ne mogu ja ceniti da li je greška ili nije, ali takav neki klub nema mjesto u Eurokupu. I Darušafaka koji je posljednjih godina isto igrala Euroligu i uvijek su bili nezgodni. Ali toliko je dobrih igrača sada svuda da ti kad pogledaš ili FIBA Ligu šampiona, to je nivo ispod Eurokupa, koliko dobrih igrača tamo ima i... Ali mislim da Eurokup... Ne znam, mislim, pratimo ga mi koji smo u košarci, da li ga prati ostatak, da li će neko paliti TV da gleda Eurokup, ako nije Partizan ili neka druga naša ekipa, mislim da neće. Prošle sezone su se upravo Partizan i Virtus isticali kao glavni favoriti za osvajanje. Sezona je prekinuta, sada je nastavljena, Virtus deluje okej, mada imaju problema ovih dana. Jest. Znamo što se dešava sa Đorđevićem, Partizan je nešto slabije startovao, deluje da se vraćaju. Ko je po tvojom mišljenju favorit ove sezone, ako ga uopšte imaš kao istaknutog za osvajanje Eurokupa? Prošle sezone svi su videli finale Partizan-Virtus. Pa to je bilo realno. A ove je malo drugačija stvar. Partizan je prošle godine igrao nevjerovatnu košarku sa Trinkjerijem i mislim da ih je Trinki onako vratio negde u pravi kolosek gde Partizan i pripada. I iskreno, ja sam pratio, tad sam bio u Leverkusenu, pratio sam sve i bio sam ubeđen da će Partizan igrati u finalu, da li bi dobio finale, ne, ali sigurno polufinale, finale. Jer taj ritam koji su oni uhvatili, to je stvarno bilo nestvarno. Ono, mislim, u tom trenutku mislim da niko nije mogao da je dobio Eurokupu. Upravo. Baš samo niko. Jedan poraz od Venecije na dolazku. Mi mislim da to, da, slučajno je to bilo. Možda Darušafaka na strani. Jeste, i tu su se isticali, eto, Jaramas kao naš, kao lider u tom trenutku i neko ko je mlad i ko treba da nosi Partizan. Baš mi je bilo drago da vidim da je neko naš, s naših prostora, lider ekipe. Stranci su znali njihove uloge, tako da prošla godina, ako već pričamo o prošloj godini, baš ostaje žao što se tiče Partizana, baš. Što se tiče ove godine, stvarno ne znam ko će dosve. Istakao sam. Gađam, mislim da će Virtus, mislim to je negde moje da ću onako da ih sale pripremi. Ali deluje da imaju problema unutar kluba. Pa nešto se dešava, mislim, ne možemo da pričamo. Velinelli je ponovo povređen. Ja ne znam šta se dešava, iskreno. Mislim, ne mogu da prič, nisam kompetentan, ali... Dobijamo neku reality sliku ovih dana. Da, ali to mi bilo baš malo čudno da ti otpustiš trenera, pa... Mislim... Ma, igrači, navodno, zaprete da će pa ja ih razumem, zato što ih je... On ih je i doveo i... Ne samo što ih je doveo, mislim, to su dva ključna igrača, kako ćete igraš bez Steja? Mislim, čovjek koji je mađioničar na parketu, Stefan koji, ja mislim da ne postoji trener u Evropi koji ne bi volio da ima takvog igrača u ekipi. I ako ti se takva dva igrača pobune, znači da nešto nije u redu. Rekao si da si navijač Partizana. Kakva su tvoje očekivanja od Partizana ove sezone? Nešto slabiji start, onda je Sašo Filipovski, koji je poprilično pocenjen od strane navijača, digao to na neki nivo očekivan. Kako gledaš novu sezonu, početak, rad Filipovskog, šta očekuješ? Pa, nisu počeli. Mislim da je ona prva utakmica protiv Juventuda, ja mislim da su tu možda onako malo nastali moje neko mišljenje, opet kažem, ne mogu ja da komentarišem to, kad si imao plus 15 u Španiji i izgubiš tu prednost, izgubiš utakmicu, mislim da je ekipa možda tu malo poklekla, ali Partizan ima dobar tim, imaju energiju i mislim da ih je Saša baš onako vratio u kolosek i mislim da im je čak i prijela ova pauza kad nisu igrali dve nedelje, nažalost izgubiš od Mornara, eto. Na jednu loptu, teška utakmica bila.
Mislim da će biti dobro, iskreno. Kaži mi, moram kao navijača da te pitam, imaš li neku utakmicu koju ćeš pamtiti ceo život? Ima mnogo. Pretpostavljam da si išao na Ba utakmice joj, visio Partizana. sam u Pioniru non stop, to je bilo strašno. Koliko sam puta, moram kažem, pobegao iz škole da bi otišao u Pionir. Mislim, ba, to je bila generacija, mislim, generacije unazad. One ko pamti, ne znam koliko je mlađi sada koji prate košarku, znaju to. Utakmica sa Barcelonom. 2010. 2010. tako je. Nismo baš toliko mlađi. Pa ne, vidi, ima neko ko ti pratiš, ima neko, možda ko ne prati, ne znam. Kako Utakmica gledaš na sa to tad? Panathinaikosom, kući, isto jedno dve lopte, sa Rekord Željkom. arena ili? Ne, u Pioniru. Aha, Kad je Novica igrao, kad je Novica, da. Novica igrao, kad je dao trojku, ono, sa 45. Ne znam, imao, joj, nikad neću pražaliti Olimpijakos. To mi je, znači, dan danas kada se pojavi neki klip, kako Teo šutira trojku, a Vesel nije Sad zagradio. kad bi sreo veselog Novice, bi ti prošao odmah flashback kroz Ma ne, glavu. to je, Zašto? mislim da ni on nikad neće prežaliti to, mislim. Zašto, čoveče? A samo zamisli te, Misliš da bi mogli da igraju sa da, Barcelonom tu u da, finalu? da, iskreno. Mislim zato što je to jedna utakmica. To je jedna utakmica i da ti sa tom ekipom, prvo doveo si Mekeleba u tom trenutku koji je bio nepoznanica svima. I Dule njega pronašao u Turskoj negde, ne znam kako je došao u Partizan, momak koji je došao Oni su, i... mislim, Vula hteli da dovedu na play, ali nije došlo Koga? do... Pa Vula Ardalović trebao da Aha. dođe, ali nešto nije došlo, koliko sam čuo, do saradnje. Dobro, I onda onda su, Mekeleb. kao, ajde Oni su te godine, ja mislim, Mekeleb je, bili... mislim, došao iz pretposlednje ekipe na Ekipe, tabeli... Ankara je bila, Tu, Turska, tako, Ankara, da. Ankara. I oni su bili, sećam se, na letnoj turneji za NBA, ono kad su igrali protiv NBA ekipa. Phoenix, Denver. Phoenix, tako je, i on je tad došao i on kad se pojavio, ja mislim da je on napravio show u Euroligi. Kako on čovjek igrao, šta on, ko je ono mašina, kako je kometak. I mislim da je Robert dosta doprineo. Moj dobar drugar Bane Đekić iz generacije je odigrao strašnu sezonu, jako mi je žao što je to Šteta što nije napravio. On jako je sad velika u šteta, da. Sparsima ili tako Da, nešto. tamo je, On tamo imao je. čak i ozbiljne minute za te godine u On je Euroligi. 22 minuta igrao prosek u Euroligi. Upravo to. On je protiv Barcelone počeo utakmicu u petorci. Misliš li da to treba i sad treneri da praktikuju? Da uvek daju jednog, dva mlađa igrača koje Pa treba da se treba, kale u mislim da evropskim kao, evo, takmičenjima? ubiram se identitet polako, ja kad pogledam mlađe selekcije šta se dešava. Praktično sve su u B diviziji. To je stvarno, po meni, opet kažem, to je neko moje mišljenje, kapiram da je mnogi dele mišljenje, da to je velika sramota. Stvarno jeste. Kad smo već kod reprezentacije, nisam planirao da te pitam, ali onda se dešava šokantan poraz od Švajcarske, pa egal sa Fincima. Kako gledaš na ove kvalifikacione mečeve? Mislim da je jako teško i trenerima i igračima, jer ti dolaziš iz nekog sistema u ekipi sa svojim klubovima gde putuješ puno, gde je totalno drugačija priča i onda treba spakuješ kofer i dođeš negde u neki deo Evrope gde se igra bez bukvalno jednog treninga ili recimo s jednim treningom i ti treba da odigraš utakmicu. Mislim da im je jako teško i uopšte ne mislim da je lako. Ali opet s druge strane mislim da istina je danas svi igraju košarku. I Švajcarska i Holandija, nema toga više, znalo se. Ali opet, mi imamo takav neki kredibilitet gde ti takvu ekipu treba dobiješ možda i bez trenera. Mislim, to je neko moje mišljenje. Možda grešim, neću da ošte zvučim prepotentno ni da se odmah ogradim, ali mislim da je to, mislim, izgubiti A Švajcarske. naravno, šta te kreći kad mlađe selekcije gube od Velike Britanije, to je već jasan pokazatelj zašto se ovo Tako dešava je, i tako prvom je. timu. Ali ti kad pogledaš, sve su stranci, ne pratim toliko sve mlađe selekcije, ne znam koliko mi stvarno imamo nekih sada velikih projekata kao igrača, ali je sramota. Mislim da je sramota. Prelazimo sada na NBA ligu. Kaži mi, imaš li tim za koji navijaš? Ja sam uvijek bio fan Chicago Bullsa. Uvek, Još iz Jordan ere Da, ili... iz Jordan ere i recimo kad se pojavio Rose, on mi je onako baš Jel ti žao prilično... zbog njega? Kako mi nije žao, joj. To je čovek koji, ja ne znam, mislim, ja mislim da se takav igrač više nikad neće pojaviti. Nešto ljudi porede kao Russella Westbrooka sa njim, to su dva kompletno različita igrača i ako mi je za nekog žao, stvarno mi je za njega žao. Iskreno. Kako ih nije sramota da porede? Pa vidi, ima ljudi kojima Ne Russell može West, da se da. kaže Rose je divljak, Westbrook je divljak, jer to nije isti divljak. Pa Ja... ne može, onaj čovjek je, šta je on je radio, mislim, ti budeš najmlađi MVP lige ikada,
sa onakvim brojkama, da ti vodiš taj, da ti bukvalno vratiš franšizu tamo gde pripada, jer Chicago nije postojao faktički, mislim postojao, znacima navoda, ovaj, godinama unazad, uvijek si imali lošu ekipu i nisu bili ni blizu playoffa, i onda se pojavi čovjek, klinac, u tom trenutku koji dođe na prvi playoff utakmici i koliko baci 36 Bostonu, slagaću te. Tako prva, je, a nije... Ili 34, slagaću te, mislim, ali ta povreda ga propastila. U eri kada nije baš imao super starove oko sebe da ga gura, bi praktično. Gibson, bio je Gibson, Noah, Boozer, Lodeng i... A vam u Miami LeBron, Ray Allen, Dwayne Wade, Wade i... Boš. Strašno. I tada, kaži mi, omiljeni igrač ikada? U NBA-u. Ako možeš da izvojiš jednog, ako ne možeš jednog, izvojih više. U, imam, izvini. I zašto? Izvini. Era Sacramento, veliki Jason Williams. Bela White Chocolate, da. Bela to je čovjek, ja ne znam. I dan danas, evo imam 29 godina, i dan danas ja pustim njegove klipove, ja uživam. Ono je, ja ne znam. Ljudi, okej, okay, Steve Nash, stvarno, nivo iznad njega. Ali šta je onaj momak radio? Ono je... Virtuoza. Ono je poezija. Ja ne znam da će se ikad u životu pojaviti neko kao on. Kapiram da neće, nikad. Kakve je on asistencije delio, šta je on radio, ja ne znam. O, možemo i da potvrdimo. Kad god sam mu poslao neki klip gde je Bela Čokolada... Ma sve napomeno znam. Samo kaže video, znam, nemoj mi ovo slati, znam, ne, svaki je, pokret je, znam. Sve, on mi je baš ono, njega sam obožavao, nakon njega, dosta sam pratio Steve Nash, on je stvarno umetnik isto, nema tu šta si priča, dva puta MVP NBA lige, u ono vreme NBA lige, kad pričamo gde je NBA bio stvarno ono, ne može svako da ga igra. Ovaj, i... Rose. Sada, ja mislim sada u posljednje vrijeme jako pratim Lillarda i Devina Bookera. Mislim da je Lillard strašan lider i sviđa mi se što poštuje franšizu, što neće da ide uopšte i da ono, nema namjera hoće titulu s njima dostavi. Definitivno da voliš playmakere. Pa ne, pitaš me ovako, možemo Kobe Bryantu, možemo pričati, naravno. Kaži mi onda, Allen Iverson izostao nekako sa te liste. Malo mi je neobično da tu budu Nash i Jason. Zbog njega sam zavolao košarku, bukvalno, i zbog njega sam, ono, eto da kažem, krenuo da igram. Pomenuo si NBA nekad i sad, ja te ere delim na eru pre Stefa Karija i posle Stefa Karija. Da. Koju više voliš, pretpostavljam onu prošlu. Onu prošlu. Zašto je ta era bolja od ove ere? Šta se to promenilo? Mislim da i nije isključivo Steph Curry krivac za to. Ne, vidi. Steph Curry je momak koji bi sigurno i onoj eri bio ozbiljan igrač. Definitivno. Znači, ne, Steph Curry. Pričamo Steph Curry ili je prvi počeo šutirati od trojke sa pola terena kao da šutirati od slabo na bacanje. E sad, no, mi imamo problem druge vrste što... košarkaši i drugi, recimo kod nas ili negdje u Evropi, misle da to mogu isto da rade. E, to je problem. Mislim da to čak i rekao jedan trener u high schoolu tamo u Americi, da je to u stvari nije on kao on problem. Problem je što treneri dozvoljavaju igračima i što igrači misle da i to isto mogu da rade. Onda driblju loptu, naskoče na centar i kao šutnu. Čekaj, stavim. ne ide to tako, razumiješ? Upravo. Ali, ljubitelj sam NBA old school. Imaš li favorita možda za osvajanje ove sezone? Jako teško pitanje, s obzirom da je bilo dosta iznenađenja. Naprimjer, Toronto one godine, niko ne očekuje, pojavi se osvoje. Razlika je u odnosu na one duele, recimo, pre toga Miami-San Antonio. Znalo se finale Miami-San Antonio i udriš. Sad uvek bude iznenađenja. Pa vidi, Lakersi su napravili strašan potez. Doveli su Gasola, doveli su Denisa Šudera, koji stvarno... igrao vrhunski posljednje dvije godine, mislim da je bio najbolji šesti igrač NBA, slagaću te. Ili je bio, da, bio je najbolji šesti igrač, proglašen. Ovaj, Lakersi, eto, mislim uvijek favoriti tu je LeBron, imaju ozbiljnu ekipu, Anthony Davis, nisam ljubitelj Lakersa. Jedva čekam da vidim kako će Denver da igra sa Kampacom. Upravo sam to htio te pitam, misliš li da može Jokić do prstena i deluje mi da je nekako ispod radara prošao prošao dolazak Kampaca u Denver, kao aha, evo ga neki mali iz Argentine i došao iz Euroligije da igra kod nas. Kako imaš mišljenje o njemu? Da li misliš da može biti bitan šraf za potencijalno osvajanje? Da, ja mislim da oni prave stvarno onako neku pravu zdravu priču, nemaju veliku super zvezdu, ima Jokića naravno, izvini, mislim da ne uvredim dečka, on je stvarno velika zvezda postao, ali nemaju, ne znam, nekog LeBrona, nekog Hardena, razumeš što ti pričam? Ovaj, mislim da je ovo stvarno, baš sam skoro sa drugarom pričao, pitao me šta misliš o Kampacu u Denveru, ja kažem, on će njima tako da legne.
da je to strašno. To je čovjek koji sve vidi, znači ja mislim da on čovjek ima, ja ne znam, kod ima čovjek četvr očiju, ne znam šta je ono, stvarno sve vidi. I pritom je jako brz, ljudi ne znaju koliko on fizički prespreman, jeste on mali i sve, i mislim da će on njima tako, zato što ja mislim da hoće da Mara je pomera na dva, to je neko moje viđenje, da bi Mara imao, kako ti kažem, više napadačkih solucija, da se ne troši toliko sa prevođenjem lopte i razumeš i svega, ali Campazzo definitivno će da im pomogne. Kaži mi kako komentarišeš Bogdanov trade, s obzirom da je on, po navodima medija, već bio u Milwaukee-u, potpisan, došao Bucks i ipak je odbio to, otišao u Atlantu gde mislim da će imati nešto veću ulogu i djeluje da želi da bude lider u nekoj ekipi. Da. Kako gledaš na sve to, da li je možda bolje da je ostao Milwaukee-u i napao sa Janisom prsten, ili ovaj ipak potez na duže staze u Atlantu? Vidi, ja mogu ti kažem sad iz mog ugla, to me pitaš kako se on dečko osjeća, kapiram da je on napravio potez koji njemu više odgovara i što mu više znači, ovdje će imati ozbiljnog playmakera pored sebe, Trae Young je stvarno ozbiljan igrač. Da li je bolje, možda, možda i jest, ne znam, ne znam što oni planiraju budućnosti da prave. Znaš, ono, meni jako iznenadilo da može trade-ovan, ja sam mislio da će onda potraju Sacramento, tako mi je delovalo, znaš, ono. Nekako... Sacramento deluje da je baš u ozbiljnom raspadu. Pa oni su već godinama, ne mogu da se sastave, ne znam zbog čega je to tako. I sad mnogi upiru prstom od Divca, ne bih rekao da je on glavni krivac za sve ovo što se dešava. Ne igra on čovjek košarku, jer to su sve ozbiljni igrači, mislim, znaš, ne možeš ti da kažeš. Ljudi jako dugo play-offa nisu videli, šta više da pričam. Ne znam. Uz Nikse i možda Minnesota, jedna od najloših mašina. Po Minnesota, da, ozbiljno problem. Jedva čekam da vidim šta će Phoenix uraditi sa Bookerom i Chris Paulom. To će da bude zanimljivo. Mislim da je Chris Paul pravi igrač koji je tu došao da svojom inteligencijom i iskustvom smiri tu igru. Tako je. Možda razigra Aitona koji mislim da nije pokazao 20% da, onoga. Da, sigurno, pa vidi. Što može i treba. Pričamo o jednom najboljim playmakera, najbolji, možda i trenutno najbolji playmaker i dalje. Pričamo globalno o playmaker u svim segmentima u NBA-u i mislim da će on puno da pomogne Devinu Bookeru zato što mislim da će taj momak stvarno napraviti čudo za... Mislim, već pravi čudo, ali ja mislim da će on kroz koje godine biti... Ne mogu da sada kažem drugi Kobe Bryant, ali jako blizu. Za kraj ovog razgovora vratit ćemo se još jednom na tvoju karijeru. Imaš li možda neki neostvareni san košarkaški što se tiče kluba, reprezentacije? Pa imam, kako nema, mislim, od ovog sam mašta odigram za Partizan, prepunim pioniram, to mi je onako, jer sam i navijač Partizana i probao sam jako puno u toj hali i nagledao se utakmica i to mi je onako stvarno velika želja, jako mi je žao što to nisam ostvario, što ni došlo od toga. To mi je onako neostvarana želja, naravno reprezentacija kao i sam svakog dečaka koji igra košarku, da, ali mislim da to sad daleko, iskreno, mislim da je možda i kasno, da sam trebao da budem, bio bi. Možda jednog dana kao trener. Jel planiraš da baviš trenerskim poslom? Planiram, da. Uvotio sam sebe. Moraš ostati u košarci, definitivno da ti je pa vidi, suđeno dugo sam u tome, pratim sve i mislim da bih čak možda bio uspešniji. Mislim, vidi, negde moraš da imaš i sreću. Znaš, neke odluke ti doneseš koje će možda te košta za narednih 5 godina. Razumeš, kao što je koštala mene i prosto nema tu sad nešto se žališ. Mislim, to je tako kako je. Ostaje taj žal, eto, za Partizanom, velika želja mi je bila od uvijek da zaigram za njih i da osjetim taj derbi, da osjetim sve to, te navijače i to, ali nažalost ništa toga. Možda liga u kojoj bi voleo da igraš, koju si hteo nekada zaigraš, ali nisi, da li možda istak... Okej, ne pričam sad Euroliga, Eurocup i to, već... Misliš domaća liga? Nečija domaća liga, da. Italija, Španija, ne znam. U Nemačkoj si bio, ajde to, da te ne pita. Pa Španija. Španija, ja volim brzu igru, volim pick and roll igru. Misliš da je ACB Liga trenutno najkvalitetnija u Evropi? Pa jest, koliko nije. I mislim da je tu negdje i Turska, jer stvarno imaju... Dobro, da su sad trenutno sad su, u problemu da, sa financijama da, i... Kao i svi. Ali mislim da Španci već godinama unazad dominiraju evropskom košarkom. Ti kad pogledaš, ne postoji Final Four gde nije Barcelona i Real. Ili da, jedni ili drugi, ili oba, razumeš, oba kluba. Tako da Španija, eto, zbog života možda, malo sunce, ali način igre. I volim njihov mentalitet, kažem ti, imao sam tu sreću, sam sređivo sa Špancem. Tebi, da, to sam htio da te pitam, tebi je Španac bio trener. Da. Igrao si sa Špancima, čak znaš i španski jezik. Pa, Donet, znam, nešto, znam, da. Osma.
kako oni gledaju na nas, s obzirom da mi navijamo protiv njih kao nacija na svakom mogućem prvenstvu, da li misliš da smo mi možda zapravo čak i, usudit ću da kažem, ljubomorni na rezultate koje oni prave i u Euroligi reprezentativno i drže neki sistem koji deluje da je na višem nivou nas. Mišli, da li smo mi ljubomorni na njih? Da. Pa vidim, oni, razlog da oni... Ono što ja znam, recimo, kad sam pričao sa tim mojim bivšim trenerom, zanimalo me kako oni rade sa mlađim selekcijama. I oni imaju ozbiljne programe i oni ljudi uložu ozbiljna sredstva da razvijaju mlade igrače, da je to ozbiljan plan rada u svakoj ekipi, recimo Unicaja ima strašan. Naravno Real Barcelona, to se podrazumeva, Unicaja ima strašan razvojni centar za mlade igrače. I oni baš ulažu to i zbog toga su tu gdje jesu. Realno. I najbolja liga i njihova druga liga je ozbiljna liga. Gdje je dosta igrača iz ACB ligi igralo prvo NLB Gold ligu, gdje su otišli. Zato su podcenjene te druge lige po Evropi. Kao. Zato što ljudi ne prate toliko. Kod nas dođe eto da neko ima kvaliteta, igrao bi u KLS, ne bi išao u drugu negdje. Da, pa mislim, da, glupo rečeno, ali jedan Sergio Llull je otišao iz druge ligu Real Madrid. Znači, no. On je potpisao za Real Madrid kad se pa pojavio, oni su skontali da on još nije za Real, poslali su ga u razvojni tim gdje on tamo kidao i radili su s njim ozbiljno. Da je on sam izjavio koliko je to ozbiljna liga, koliko mu pomogla i onda se vrati u Real. Ta liga je stvarno ozbiljna liga, jako se brzo igra, fizički je zahtevna, mnogo dobrih bekova, mnogo dobrih njihovih igrača domaćih, dobrih trenera, tako da taj ko to podcenjuje, znači gledam da se ne razume. Ne znam šta ti kažem, mislim. Ništa, to bi bilo to za ovaj razgovor. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala tebi. Vi, ukoliko vam se ovaj podcast video, udarite like, share, pretplatite se na naš kanal i to bi bilo to. Uživajte.